Super, malo se zezamo. Ekstra, koji treba. Šta ima kod tebe? Ništa, evo danas snimo cijeli dan. Kasno popio kafu, sad ne mogu spavati. Mi se kupo Jel? kraj. Da, ne mogu spavati. Morat ću opet otići popiti kafu. Jel? Nema snimati. Pa kad onda misli spavat? Pa ne mislim, opet oko 8 imam snimanje. I Ovaj di ide sad. snimat? Pa tu blizu, u studio. Odakle si iz Bihaća? Aha. I ti voliš bureke, jeli? Da. Omčis Bihać. Jer ti jedi samo bureke, je li to tako tvoje? Šta misliš ti šta jedem? Pošto sam naglo nešto bio. Janjetine, ćevapa. Omče, samo pite, deri. Jel? A šta ti jedeš? Šta ti voliš jesti? Ja volim jest svačega. Volim jest ribe, volim jest lignje najviše. Volim jest burek mogu je spiti, ali ne mogu tako puno. Ja malo probam od svakakve malo. Pa volim janjetine, ćevape, što još volim? Da će skuć tu Odma materi. ogladni jebote kad pričam od jela. Hoće materi, sad skuć tu bazen i to odavde. Jel sako će on? Gde je al Šta nagrao će sam? sad? Da, man ja. Sad skuć tu bazen. Ti si izašao vani? Pa da. Omčo, koliko imaš godina? 75. Koliko? 75. A lažiš, nemaš 75. Ja sam 48. godište. Nis. De reci ozbiljno. Ti si mene zaboravila, ja se tebe sjećam kad si bila mala beba. A Omčo, ja de prođem reci. kraj tebe, slušaj, slušaj, a ja prođem kraj tebe, nosim ovako lignje. A ti kažeš, kažem ja tebi, hajde reci omči gugu, a ti bez zuba kažeš meni, opro, gugu. Jel? Umčo, ali jesi mi dao barem jesi mi čokolade i bombona istom donio? Jesam, jesam, dao sam ti, dao sam ti. Jesam, jesam. Ko ima? Umčo, Omča, ja mislim da ti nemaš ni 40 godina, jedno Znaš, 35. sine, brate, skoči u taj bazen. Iza te česti, brate. Imam, gdje si ti? Šta ima? A vi Stabar. naše drugarce ne voli jaja. Ja je pitam, Ko ne voliš voli jaja? jaja? Ja ne volim samo lignje. Sine, imaš fine zube, brate, dragi. Omče, jel de? Brate, Trudim položio se. si ispit, imaš Gde mi dobre zube. rec ovako, hoćeš voditi Katarinu na jaja? Ko je Katarina? Ova, Nina. Katarina, voliš sine jaja? Volim namekano, mekano onako. Deskiraj se, nisu ona tvrda, to su mekana Pa jaja. kaži, Ma, mekana. mala jajca ona, Ne, jeli? ne volim tvrda. I što vi ne spavate? Zato što ne spavam, kuros, logično. Trebam ja na posao, vozim brzo u poštu, Ma jedem ovaj laže, materin. volam postigaj kraj. Izate, odakle si, brate? Iz Kamjička, sine. Padam kod vas njih, nekako. Između Ključa i Sanskog mosta. Ekstra, A? padal snijeg Ne kod vas. pada, ne pada, ali onaj, kako se zove, onaj oluja neka ima, ozbiljno, a ne pada snijeg, najavili su sutra, mislim. Danas bio sa ovim prijateljom. Aj, kako sam se izvio izete, brate. On je mlad, ostao bez kose i istovirao sebi kosu i dva pramena ovdje. Majke. Jes, jes, matere, I ti vidite. ćeš sutra ići raditi. Sine, a gdje radi on to da idem ja? Jel i ti nemaš kose?
Pa nema, sine, mlad ostao isto. Pa nek ti me živ, zdrav, haj bići, brate. Pa šta ćeš? Pa živ jesam, a zdrav nisam. Jebog usta. Omčo. Oli imaš dobre zube, buras? Gdje si radi? Radi, omčo? A, ne znam, mislim da je on stolar, taj čovjek. Da, da, gledao sam nešto. Gledao sam jedan tvoj video, nešto ste pravili. Ima stvarno dobre zube. Ne znam jesu tu njegovi, ali ima dobre zube. Ma kakvi njegovi, tuđi od sam... Komšije. Od komšije. Ajde, nemojte me zezati. Da ste zapili za zube. A dobri je ovdje zubisar, gledaj keramke. Kada s keramke puku. Nina, bil sam mogla sa njim ljudi? Bi ima dobre zube, brate. A ima i para. Ne seri, ti voliš lignje. Jebote zubi. Lignje volim jest. Lignje volim jest. Baš je simpatičan. Ma bucika mala, ne, ne da izet nikom. Ajde, ima li omčo kosi? Ima li omčo kosi? Nemam, ja sam iz čelov. Čelov? I ušte li pušti? Ušte li pušti? Nećemo, sam ne pušimo opuški. Omčo, aj ti nje pokaži kako ti pojedeš banan. Gde nam hoće ovih maltratirat, ba viš da nervozan pravo. Ljut je nešto. Kaže, hoći što će bi ljut. Neki ti li govori. Evo me, gdje si ti? Koji je to? Don... Šta mislite koliko omče ima godina? Ko je stariji, ja li omčo? Ja stariji omče godina. 17 godina od tebe stari. Nisi omče, ja mislim da tebi nima ni 40 godina. Podarak je to. Koliko ti imaš godina? 38. A daj, Nina, nemoj zezati. Stvarno imaš toliko? Ja. Ja imaš, ali... 56. Imaš, ali... Gdje si, Demire, kuća stara? Šta, koliko ti imaš? Omče imate... 54, nije omče toliko star. Omče star ko Grčka. Nije. Pa nije, znam ja lika, ba ja omče znam iz zatvora još. Da. Ja sjećaš se. Omče pa, ima 5, vidiš da sam dobro pogodila. Iza te znaš da smo ja ti bil glavne guze u zatvor. Znao sam šta će reći. Dobro, je, ti si više stvarno. Jesu, brate, meni to razvaljivalo. Evi te, buras. Ma nisu, bo bio glavna faca, Boga. Tri i pol godina smo mi skupa proveli brazor. Kako to brzo prođe, je? Jesi vidio, stari, za čas. Šta ste radili, krali? Nismo. Ma kresali jedan drugog. Kresal neke lignje. On se nagozivala zatvornici. A dobro, moraš im reći istinu. Moraš im reći da sam ja Dagnje kresao. Šta, nisam čuo. Šta je rekao? Ja sam Dagnje kresao. Da. Umčo, vidi kakav imaju dobar krevet. Vidiš ti ono iza njih. Al škripi. Ne imam omče, sine. Pa šanku. Jebi ga, onda se prenešta se previše iz kako. Dete vi, onaj, dete i brate još kreši, a ja ode na kafu. Gdje ćeš to? Sad na kafu. Ode na neku benzinsku popit kafu. Pa šta radi sad? Imaš kod kuće kafe. Ma ne dam se pit kod kuće kafu. Ajde to i mene, gdje pošalju lokaciju. Aj, ja ću doći. Smim i ja doći. Smiješ. Nemoj ti. Što da se upoznamo uživo? Slušaj, ti mene vidiš ko jednu veliku debelu hobotnicu. Pa nisam te dobro ni vidjela. Pošto ti voliš te morske plodove? Oni su mršavi, misliš. Iza te, haj posjećat lokaciju. Haj na kafu. Haj, bre. Pošalji i mene. E, ljudi, nemojte šta zamjeriti lak noći. Aj, pošalji mi lokaciju, eto i mene. Pošalji i mene, eto. Doći ja na kavu. Gde su ozbiljni?
Što? Aj laku noć i sanjaj Šabana Šaulića kako na onom svijetu repa. Aj čao. Aj laku noć. Ode ovo. Šaban Šaulić na repa. Ode ovo. Ajde, jesi dobio lokaciju, pa ide im i meni pošalje to i mene. Evo sad što. Ma kakva lokacija? Daleko je tebi. Nije daleko. Koliko znaš da bi daći? 100 km, je? Kako da te pošaljem? Znaš šta hoćeš? Ja sam dobio na broj, znaš onaj, kaj sam ti neki dan dala. Pa te, nemoj me sad prilijeti. Ma to ono brzo. Pa što sad, da jevi ga, sad će razlog braka biti. Kom je? Pa što, omča će njoj postat. Omča će njoj postat. Joj, Nina, jesi, bez uzimajke. Ja se vama nešto popoštenjačim nekako u minivicu. Stvarno nije fair. Ma šta, ja sam malo. Ja sam mislio da je žena od povjerenja. A jebi ga, izletilo mi, nisam tila, izvini stvarno. Pazi da ti ne uleti. Izvini, Leila. Uleti. Dobro, dok znaš, jedan vic je. Otišao ti peder kod doktora, znaš. Kaže, doktore, jebi ga, boli me dole, znaš, na ulaz. Kaže njemu, doktor, onaj, zato ti boliš, to nije ulaz, to je izlaz, brazer. Vedale. Just mi je što ovaj crazy neki... Malo sam niz godina mu joj ima. A ti nam je... Demire, Jess.